To si išlo tamo do kraja, pa onda levo uzbrdo i sa one strane se izlazilo na ploču. Evo tu je ta širina. Nisam zaboravio. E, to je bilo. Ako kažem pre 50 godina, da li ćete mi verovati i više? Evo tu. Evo ga taj put. Ovde je neko uživo. Evo ga taj put. Da li da probamo odatle, možda je lakše. Pa ćemo se vratimo tu, da samo da vidimo šta je ovo. Ovo isto bit će se znak za neke veze, neke linije. Evo vidite, to sve može bude fenomenalna staza da se tu dovede struja. Ovo drveće je staro. Možda treba, ma ne možda neko, pošumljavanje. Evo pogledajte. Ovo je palo jadno samo. Da, da. Evo i odatle se išlo. To sve može da bude fina staza. Hajde da probam ovde. Možda je trebalo s nekim da krenem. Evo, to sve. Možda tu ima i nekih ostataka nečeg drugog što sam nalazio tamo. Ljubičice se još nisu pojavili. Nema ih. Tu ih je bilo puno nekada. Ovo šiblje. Ajde da vidimo odavde. Evo ih stepenice, sam vam rekao. Oho. Ajmo. Evo ih stepenice. To je neko pametan nekada radio. Evo, to su stepenice. Ajmo neško. Evo to su stepenice. Korak po korak, polako. Pogled. Prva pauza. Idemo dalje. I ovo se sećam. Evo je dobro sam. Super sam. Ovdje ima stepenice, ne znam tamo da li je. Tamo se ide više uz brdo. Hajmo vam, evo još jedna staza. Nam jednom sam išao tuda. Radio sam u Radio Pirotu tada. I jedva sam izašao, noge su mi se tresle. Ovo je bolji prolaz. Pogledajte još jedna staza. Evo sad izlazimo, evo je ploča. Ona druga tamo izlazi. Ovo je dobro. Dobro. Ajmo, ne nade još malo. Osvajanje Sarlaha. 7. mart.
Evo, tu je još jedno odmorište tu. Može bude neka klupa, sto, svetiljka. I sad idemo u istoriju. Ne znam koliko još živih Piroćanaca ima, onih starih.